Ne treba im ništa. Da, sama gore. Znači, dobro večer, ljudi. Rupu, rade, gore. Rade. Brat Rade, stani, ovo mora se snimi. Pozdrav meni, brate Rada. Bačak, bačak. Hello. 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 Branko je upravo otišao da pojača muziku da bih ja mogao da čujem koliko je to u stvari glasno, a i da se to recimo dokumentuje. Pa poslušajmo. Razvedi! Dobar dan. Morite li se? Ćao. Hajde ljubav. Ponijela sam. A joj, tu, aj ponesi mi. Čiji je crveni džem? Dobar dan. Dobar dan. Ajde. Aj, ko? Šta snimaš? Pomozi mi da se ne počim. Sve moram da dokumentujem. Hello, Turci. Vidi mami, ja više. E, Duka, gdje si, bre? Sinoć. Ne čujem. Ja, aha, i kako je vrijeme gore? Hoće li žurka da bude dolje? Jep. Nego će? Ode. Zemoj, šiška. Ja znam da ste prvi. Thank you.
Dobro večer. Dobro večer. Kako ste vi večeras? Odlično. Baš mi je drago da se lepo provodite. Gospodin do vas. Super. Kako ste večeras, gospođice? Otvorite vaše divne oči. A koje oči? I pogledajte u svetlo. Imamo snimak sebi lasice. A mogu vam reći da ovo pola ni na što ne liči. Ni ja znam.
Hajde malo, oživimo omladinu. Omladino, omladino, kako ste slatki, živi i svaka vam čast, što poštete, kajte. Dragi moji, to je bio Sky City 2005. i imali smo malih tehničkih problema. Naime, o čemu se radi? Ovo je moj šator, a ovo je voda, kao što vidite. Možda se pije, bereš ruku šatoru, imamo se neka kapa. To je Magic Buzz. I to je bilo to. Peace out.